Poeziju će svi pisati. Svake godine Svjetski dan poezije obeležava se 21. marta kako bi se proslavio najdragoceniji kulturni i jezički izraz i identitet u formi pesama. Poezija ima moć da izrazi neizrecivo, da nas uteši, pomeri i prenese na drugo mesto. Značaj poezije prepoznali su i učenici Staropazovačke gimnazije koji su zajedno sa profesorkama književnosti održali javni čas u gradskoj biblioteci. Mladi mogu da se pronađu dosta u toj poeziji, pogotovo u našem periodu puberteta i tako. Ima dosta ljubavnih pesama koje mi volimo da čitamo i koje definitivno možemo da se pronađemo u njima. Mislim da je poezija jako lepa, s tim što je kratka i puna je nekih emocija, i dok čitamo prosto možemo da osetimo dosta i da se pronađemo. Kao jedan od najstarijih oblika ljudskog izražavanja, poezija je zajednička veza između nas i naših predaka u svakoj kulturi i na svakom kontinentu širom sveta. U savremenim društvenim sistemima uticaj poezije poprilično je umanjen, no ipak profesorka srpskog jezika i književnosti Dijana Vlajinić smatra da mladi zapravo vole poeziju. Mi svi slušamo poeziju, nečije reči, nečije stihove, te samim tim nadograđujemo i svoj govor, i svoje emocije, i neki senzibilitet, i neka pesma nas dotakne duboko u dušu, pomaže nam da prevaziđemo neke naše boli, pa mladi tako prevazilaze te svoje dečije ljubavi, pa sve u stvari u poeziji. Poezija je muzikalna forma na koju reagujemo srcem i upravo zbog toga pročitajte ponekad neki stih. Ne dajte da vam život bude surovi realistički roman bez mrvice poetskih začina. Dodajte vašem svetu malo boje.